Jeste bre igračine i dobrodošli u novi video. Kao što možete pročitati iz naslova, dobrodošli u novu epizodu najsmešnijih Instagram komentara. Jel vas ste čekali ovo? Podržavate ovaj serijal neverovatno, a moram reći jednu stvar. Vidim, znači vidim, nemojte mislite da ne vidim, neki pokušavaju da kopiraju ovaj serijal na Balkanu. Znači, mogu da vam potvrdim 100%, ovaj serijal sam ja započeo, ovo sam ja izmislio. Znači, ne kažem da niko u svetu nije snimao, ali ovo je ja sam ovo izmislio za svoj kanal, meni je ovo došlo iz glave ideja, bukvalno. I sad vidim kad moj kanal uspeva, kad Bata dobija po 1500 subova svaki dan, kad rastem neverovatno, ljudi videli taj serijal da je uspešan, jel tako i hoće da kopiraju, Samo ću vam reći jednu stvar, da vaš serijal neće biti ni blizu kao ovaj, znači kao moj, kao pravi najsmešniji Instagram komentari, i da batalite se toga i da radite svoj kontent. Ovde ni na koga ne ciljam lično, zašto ih ima više, ne samo jedan. Tako da nemojte da polazite na igračine, zašto vi niste svesni ko su i šta su igračine. A vi igračine, u komentarima sad hashtag igračine ako me podržavate i ako ćete biti tu za mene do kraja. I bez daljeg odlačenja, kao što možete pročitati iz naslova, ovde radimo najsmešniji Instagram komentare za Soraju. Ja iskreno, pored svih live stream i drugih klipova i projekata i svega, nisam imao vremena da izdvojim komentare za ovu epizodu, ali veliki shoutout za Snobija koji je to uradio za mene. Tako da, bez daljeg odugovlačenja, zapratite me na Instagram ako već niste, prešli smo 5000 followera, idemo na 10000, ja ne znam šta čekate. Bez daljeg odugovlačenja, ajmo odmah da pređemo u ovaj klip. Prvu sliku koju vidimo je ova ovde slika, ali znam da na ovoj slici ona kopira Kim Kardashian jer ona ima sličnu sliku, dobro? Ova slika je zaista lepa, ajde da pogledamo komentare. Prvi komentar dolazi od nekog Benjamina koji kaže: brate, pizdo moja, volim te, jebem te puno. Brate, ti prvo možeš samo da voliš preko interneta, ovo drugo ne možeš, veruj mi. Ali ovaj komentar mi je poznat, ovo kao da je on ostavio već komentar, kao sam već radio review na ovaj komentar. Nisam siguran, ali druže, ne možeš ti ništa, veruj mi. Ovaj lik ostaje komentar koji je kreativan i glasi: ucepao bih te kao poziv za vojsku. Hahaha, druže, brate. Pa ako stigne poziv za vojsku, ti se odazoveš. Ali ovaj bi je pocepao kao poziv za vojsku. Moj otac je inače vojno lice i ako tata gledaš ovaj komentar, viš bre kakvi ljudi postoje, oni bi pocepali ovaj poziv za vojsku, brate. Hahaha, ne bi se odazvali. Sljedeći komentar glasi: što bi prost narod rekao, dobra pi. Pazi, šta znači pi, brate? Pi imaš i u matematici, to je 3,14, jel tako? Koliko zna matematiku, to sam morao da učim za dvojku da bi prošao. Dobro, znamo, svi misle dobra pička, okej, mislim, to on misli. Što bi prost narod rekao, a šta, ti nisi prošao, ovo komentarišeš, izvini. Sljedeću sliku koju gledamo je ova ovde slika. Boga mi, lepa slika, okej. I komentare da vidim odmah. Prvi komentar kaže: ja bih malo prislonio. Okej, mislimo da bi prislonio glavu. Ili možda ne misli na glavu. I tako ove svoje drugare, brate. I još jedan komentar na ovoj slici glasi: dobra, vrlo dobra sisa. I like, brate. Daj joj like, brate. Udara po lajku lik. Imamo još jednu sliku. I to je ova ovde slika. I opet, mislim, vidimo šta je u prvom planu, mislim. Njihove oči, bre, našminkali su se. Prvi komentar kaže: može seks, imaš lepo dupe. Pa dobro, on ima lepo dupe, ali ti nemaš, brate. I ono, tebe očekuje da imaš lepo dupe, brate. Pa sad, mislim, znači, ne može. Jao, pa što mi radite ovo? Jo, što mi radite ovo, igračine? Sljedeći komentar, lik je ostavio svoj broj telefona. 2000, ne bre 2000, zajebali ste me prošli put, 3000 lajkova na ovom snimku i zovem ovaj broj telefona i prankovujem lika. Da, znam da sam to rekao i za prošli snimak, to jest u prošlom najsmešniji Instagram komentari, još uvek nisam zvao lika, znam, ali 3000 lajkova izvaću i onog i ovog lika, brate, dva prankova pravim bez problema, znači 3000 lajkova, igračine, odmah. Sljedeći komentar glasi: no comment, brate. Sad ne znam u kom smislu nema komentar, da li da mu je ono jezik opao do poda, bukvalno, ili šta. Sljedeći komentar glasi: double bubbles. A što znači, ja prvi put čitam ove komentare, pa mi je itekako još smešnije. Double bubbles. Sljedeći komentar glasi: dobre prskalice. Mislim, daj, brate, ono, misliš na sve četiri ili samo na njene? Sljedeću sliku koju gledamo je ova ovde slika i opet su prskalice u prvom planu. Ali iskreno, ova devojka lepa, samo da ima manje usne, ne volim ovike usne, i ona bi bila lepa devojka, brate. Ima lepe oči, najiskrenije, ali prave oči, bre, ne te koje vi mislite. Prvi komentar dolazi od lika koji kaže: polizobiti sise.
I sljedeći komentar drkam na tebe. Znači iskreno ovo je, ovo nije smešno, ovo je jadno, brate. Znači, seljački, mnogo seljački. Ah, brate, sad sam se iznervirao. I još jedan komentar od istog lika, brate. Uh, boobies. Boobies su sise na engleskom, ako ne znate. Mislim, daj, brate, ono stvarno šta komentarišete. Javite se u DM, napišite joj to. Neće vam odgovoriti, ali nema veze, bar se nećete brukati ovako javno. I neće Tešić, najveća igračina, moći ja snimi najsmešniji Instagram komentare zbog vas. Ništa, igračine, eto, to bi bilo to što se tiče ove epizode najsmešnijih Instagram komentara. Ja se stvarno nadam da ste uživali. Lajkujte klip odmah da dođemo do 3000 lajkova i da snimim ona dva prankala. Znači, onaj prošli što sam vam obećao i ovaj sad što ću vam obećati ako dođe do 3000 lajkova. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip i od sad snimam češće najsmešnije Instagram komentare. Znači, možda će klipovi trajati kraće po 5-6 minuta, ali će biti više klipova. Znači, jednom nedeljno sigurno bar najsmešnije Instagram komentare, a ne ovako da čekate 3 nedelje, bre. Nema čekanja za igračine, znači igračine su najjače i vama odmah, bre, to moram da pružim sve što želite. Nešto sam mnogo raspoložen i večeras očekujte stream Fortnite, znači dođite da kidamo, pobeđujemo mnogo, znači na streamovima u protekla 2-3 dana, dođite večeras da kidamo, stream počinje u 8:15. Hvala puno što ste gledali ovaj klip, a ti koji gledaš, ako se nisi subscribe, ja stvarno ne znam šta čekaš, klikni to subscribe dugme kako bi postao član igračina. Hvala puno još jedno što ste gledali, a...